A ljudi moji, znači 29. augusta brat Simi dolazi u Pirot. A ček, brate Mihajlo, da ti ja pitam nešto, jel mogu ja negdje prespavati kod tebe? Može. A de? Pa kod mene ovdje, evo, ali ne znam ovaj krevet, brate, ne znam, polomim. E, možeš ti da pokažeš taj krevet? Evo da. Aj, uzmi, okreni malo kameru da imam koliko je polomljen, brate moj. Pa, na primjer, ti kad skačeš... Dobro. Na njega, osjeća... Kiko, hvala na subscribe, ljudi, idemo na 11.000. Osjeća se kao da će propadaš kroz njega. Ali mogu to da ti uradim, mogu to kad dođeš pa da ti pokažem. A je polomljen? Pa ne može da se spava njega, jednostavno ti kad skočiš na njega, razumeš, ono, no hej, da ti kažem, ne žalim se ništa. Nego on, kad tu skočiš na njega, ono, on osjeća se da koda klizi, pa ne znam ovako, pa ali, brate, ali ti kad spavaš ti ne skačeš, ti spavaš, jebac. Pa da, brate, ali i kad spavam na onu tamo, kako se zove, levu stranu, ja. Isto, osjeća se kao da ti nešto neudobno za kičmu. Dobro, lagano, brate moj. Pa spavat ću ja na podu koga jebe, brate moj. Jem, brate, jedan krevet tamo, jedan malo kao dobar u kombinovanu sobu, evo. Miki, jel ti znaš da sam ja prešao 10.000 subova na novom kanalu? Pa ja sam te zapratio od kad si ga otvorio. Ljudi, znači novi kanal, Simio, ojo, Simio, ojo, ovdje sad streamamo. Šta si rekao? Ojo. O čemu to, brate, koristiš moje fore, brate, nemoš tako. Izvini. A brati, jebi ga naš. Šalim se, brati Miha. Ajmo opet, a moraš najglasnije ojo, ajmo sad. Ojo! Mora jače. Ojo! Ajnja! Nemam neke fore kao ti. Mlade, ne hvala subscribe, brate moje. Ljudi, nemojte staviti se subscribe, idemo na 20k. Miki, brate, znači, vidimo se ljudi 29. augusta zajedno. Pa to je to, mislim. Ja sam, idem ja na Omegle i upoznam još jednog youtubera Miloš HD. Ozbiljno. Bio sam pričao s njega, pričali smo na neku temu, igrat ćemo CSGO, on me pitao, ne znam, igraš li CSGO, rekao, igram i... Ali brate, ubacijeli neki kao neki prime nešto, ja to i ne kupujem, brate, jednostavno ne treba mi to, šta će mi. Pa dobro, ne znam, jebao to, brate. Ike, hvala na subscribe, brate moj, kako ti čale, brate moj? Pa dobro je, sedi pod maramo, jednostavno on, treba balkonska vrata uskoro da namestimo. Koliko si iskupio donacija? 1000 eur, jesi više? Na Donation Goldu? Da. Pa za potkrovlje, kaži ga, pa ne znam, moram da pogledam u OBS. Andrej, hvala, subscribe. Moram da proverim na monitor, jer ja streamam na preko dva monitora, mislim. Tako... Kaže, Matija, nek priča za baku što je juče hteo. A to je privatno, to ću ti privatno ispričam, nije vezano za to. Jednostavno, možda se šalio čovjek, ali veruj mi, malo je to bila za mene onako... Malo uvreda, ali dobro prihvatam, to je to. Nije stvar, on je dobar, najpopularniji, najbolji on na, trenutno na Balkanu, nema šta bi... Adi, hvala na subscribe, ljudi, ajmo idemo na 20.000 subova, znači nemojte da stavimo, uključujte zvonce, ovdje svaki dan streamujemo, ovo je novi kanal, tako da subscribeujte se. Nego te pitam, da li ja mogu ovu pesmu Profitiram da ubacim za donacije? Može, brate, što ne bi mogu. Pa ubacit ću i onu pesmu Ne zovi to. Može, brate, može svoj. Da ubacim čisto onako jer ima dobru melodiju, neki znam kritikuju, ali veruj mi, meni se sviđa, nisam radio tad reakciju, ali... Idemo ljudi do 20k, izvini, znam, možeš sve pesme da koristiš, ne znam što me to pitaš, brate. Jedino Zulu neću da koristi Matrice. Da, Matrica Strike, jebi ga. Kvarc, hvala na subscribe. Miki, brate, čekaj, izvini da te pitam, koliko ti još imaš do škole? Brate, ja 1. ili 2. septembra krećem, ako ti je sad, na primjer, 4. avgust. A koliko još ideš u školu? Godinu dana? Pa idem 3. četvrtu godinu, ja sam sad završio 2. A, ti si tek 2. završio, jebo. Ja sam sad 3. krećem 2000 ove godine, a trenutno ili 2023. završava. Da smo mi živi zdravi do tad, nego ja kažem, Luka, iskreno, dobro je, veruj mi, ja učim redovno i onako planirat ću tako i sve, i to je to iskreno. Dobro, ekstra. A čekaj, šta ćeš posle, a dobro, ne znam da te pitam, ja sam, teo ste, 2000 okolo. Mlad sam ja za to, ali vidjet ću, ili ću da idem u banku da radim nešto, da radim kao je ili osiguravajuće društvo Dunav osiguranje ili DD od Novi Sad ili penzijsko, ako mi to ne uspe, onda ću pokušati od YouTube-a nešto. YouTube, brate, ganjim, tu su pare. I krenut ću sutra, krećem stream na Trovo. Trovo, ljudi! Znači, evo ga, Mihajlo kaže da će streamat na Trovo. Rekao, ajde jedan stream da pokušam, da vidim kako to ide, kako je... I ja to prvi put streamam, ja to nemam pojma.
Iskreno, ja sam, no, ja sam svoju čitavu karijeru posvetio YouTube. Bojane Pešić, hvala na subscribe. Čekaj, brate, koliko ti snimaš za YouTube? Godin dana? Ja snimam, na prošlom kanalu sam snimao 3 godine, onda su mi hakovali. Na ovom samo 8 mjeseca je počeo. Pa dobro, brate, nije to dugo, jebote. To će uskoro, mislim, ja onako volim da snimam GTA 5 počet da radim. Jel te podržavaju svi za YouTube od drugara? Brate, nije to za priču, mogu ti to detaljno objasniti kad dođeš. Jednostavno, mogu ti deo kažem. Oni su, brate, sa očekujem prozivke od 1. septembra vezano za pesmu, ali... Nemoj se baviti. Misliš da će te zabaviti u školu za pesmu? Pa da. Što? Tako ja osjećam jer, verujem joj, nikad vide nešto na YouTube kako ja i ti pričam. Oni kažu, što ideš na Megle i tako. Reku, pa to je stvar moje volje, da li ću da idem to sve popričam, jer nemam s koga da pričam. Kao mi vi niste drugovi, meni su drugari YouTuberi i drugovi. Iskreno. A dobra je pesma, što bi te prozivali? Pa ne znam, ja tako osjećam, ne, veruj mi, ne znam kako da ti to, brate, objasni. Oni su, brate, vidi se, oni su me od prvog razreda osnovne tu krenulo, mislim. A što te čale ne ispišu, što te ne prebaci u drugu školu? Ama, isto je, ista je situacija, brate, mene tamo dosta prate, razumiješ i tebi i mene. A što ne ideš, evo da te pitam jedno pitanje, što ne ideš vanredno u školu? Šta to znači, aha, ispite da polažem. Ono, brate, da ne ideš u školu, ali da od kuće radiš. To ti je bolje. Znam, brate, ali ja imam, kako se zove, dosta dostojanstva i pouzdanja da pokažem profesorima i ovim stvarima da sam ja ipak... Hvala, subscribe Duksa. Ljudi, da, moram samo da kažem, znači ljudi, ovo je moj novi kanal Simio, Simio, i ovde ljudi sad streamujem svaki dan. Zato što imam problema sa drugim kanalom, čemu to. Tako da ljudi, udarite subscribe na ovaj moj novi kanal i uključite zvonce jer ovde svaki dan idu live-ovi. Omegle će biti svaki dan skoro, tako da ljudi, udarite subscribe. Pa da, to je, ja gledam, nego ti stavljaš li tvoje streamove da ih sačuvaš ili ih brišeš? Pa privejitujem, brišem, kako kad. Čekaj, Miki, znači, još 2 godine u školu i to je to onda. Pa da, da ću biti slobodan, moći ću da putujem gdje hoćeš, mogu Novi Sad da dođem. Jesi se vakcinisao, vrati? Jesam, 2 Pfizerove sam primio. Nemoj se bavati. I imao sam neke bole, znaš kako, da ti objasnim, brat, na prvu dozu sam izdržao. To je bila kao sreća. A čekaj, što si primio vakcinu? Čale rekao, a? Ma ne, nego, nije Ćale ništa govorio, nego on mi je preporučio, a ja sam da bi bio zaštićen od ovog virusa, ja sam mnogo jak, brate, sad imam jak imunitet i sve. Ne znam koliko to pametno je. Primio sam Pfizerovu, 2. Znači, pelcovac si jednom, a drugi put, kako je bilo? Drugi put je bilo katastrofa, tu je krenulo, čim sam gledao neke live-ove, gledao nešto na YouTube-u, odmah je tu krenuo da se tresnu kao pa nešto tresno. Nemoj se bati, od vakcine si se treso. Pfizerove. Pa drugu dozu nisam izdržao, nažalost. Ljudi, jel vi čujete ovo? I glava, temperatura ovako. Nešto kao pa na ovo. Nemoj se bati. Pa tresu mi se ruke, pa ovako. Od Pfizerove! 100% to! Pite mi se, ovaj evo kad dođeš pre nek ti kaže. Jebote. A on trenutno spava, tako da neću ga budim, ali... Čekaj, šta ti si još dišao od Pfizerove? Pa te ti tu kičma, mi se tu kri... jednostavno... A šta, sad ti krivi kičma od vakcine, slomio si ga, brate. Nisam, ja ti kažem da mi se i kičma počela da se trese. Od vakcine? Ruko mi se ukočila. Pa zašto nisi otišao kod doktora i rekao, ej ljudi, vakcine loša? Ma to je, brate, to oni su rekli kad sam primio, kaže, ako bude dete osjećalo temperaturu ili nešto tako, dajte mu paracetamol, nešto, i onda će da se sredi, razumeš? Au, brate, vidiš da nisi trebao da primiš, jebi ga. Ništa, brate, idem ja malo da spam, malo i kasno da... A Ćale rekao nešto, a? Ma nije rekao, nemoj, mene se spava, razumeš? A odjednom si to rekao, nemoj da lažeš, brate. Ne lažem uopšte, ja ti kažem. Nešto, ne možeš odjednom tako, to ti je, brate, ko kad, ne možeš to uraditi. Znači, odjednom si prekinu razgovor, neko ti je rekao da prekineš razgovor. Nije, pa ne znaš ti koliko sam ja na kompjuter. Koliko? Cijel dan, nisam spavao. Ne znam, ljudi, odjednom prekine razgovor, Miki malo čudan. Nemoj tako, brate, ja sam ti dobar drug. A dobro, ti si najbolji. Eto, čemu taj smeh? Znači, ljudi, čuli ste za Pfizera, a si dobio 3k dinara, ono, nisi? Nisam. Pa znaš, ako primiš vakcinu, dobiješ 3000 dinara od države. To samo 18 godine, da. Te pitam, brati, nešto. Što mi gledaš tako čudno? Ma... Očaj. Jesi okej, kako si ovako?
Ali brate, umoran sam, brate, cijel dan sam radio dijeli upload klipove, radio sam na kompjuteru nešto. Hvala subscribe, lobby, ljudi, znači novi kanal Simi Ojo, svi udarite subscribe, zato što ovdje svaki dan streamujem. Da, streamujem, tako je, svi ga subscribe. Novi kanal, braću moja, jebi ga, morate udariti taj subscribe, ljubi vas, brate. Da, brate, treba se potrujiti. Aj, hvala na subscribe, Marko Ušić. Šta još, Mihajlo, ima nešto da mi kažeš zanimljivo? Šta ima novo kod tebe još? Ma ništa, brate, evo, snima se, streama se, svaki dan monetizovao sam kanal, sad treba za dan i nešto, da mi izbaci koliko monetizacija. E, da te pitam nešto. Jel tvoj čale mene voli, iskreno? Pa da. Me, a? Gospodine, gospodine! Pa ga slušali se? Gospodine, izvinite, za prank onaj. Znaš onaj prank kad sam te prankovao? Prošle godine. A šta misli tvoj čada, meni iskreno? Ajde, pitaj ga. Ajde, pitaj sad. Kaže da si se dosta potrudio oko YouTube-a i da on manje inače prate, ali on me pita kako je Simi ovo na pareku. Uvijek pričamo s njega na Meglu i tako. On mi je, on ti je zahvalan kad si mi giftao igrice, brate, i onako super, okej. Aj, aj, zoveš čaleta cara. Ma. Neće. Nije on, brate, neće, nije... Ima neki problem, pa neću da ga smaram da dolazi pred kameru. I to, mislim, imali smo ono što sam ti pričao i sad njegovo treba da prođe godinu dana. Da. Mora da prođe, jednostavno to je takva situacija, sad mora se sad navikneš. Kako je tako? Gospodine, izvinite! Reci mu pozdravi vas Simi, youtuber, ajde. Ajde, brate, jebo! Izašao je. Trenutno je u novom. Šta? A dole? Gde? U dnevnu sobu. Ti imaš... Čekaj, kako tebi kuće imaš dole dnevnu sobu? Ovo mi je dečja soba. Dobro. Tamo mi je kupatilo, spavača, kombinovana, dnevna kuhinja, dve kuhinje, kupatilo, još jedno predsoblje, još jedno predsoblje i placi i garaža i šupa. To je to. A šta je kombinovana soba? A mi je tako inače zovemo, a to ti je isto kao dečija. Ti imaš veliku kuću, imaš dve kuhinje, brate. Da, ali oni, u tu kuhu tako, prva je ne koristi se, druga se koristi. Da. Admir, hvala na subscribe, ljudi, znači, subscribeite se, novi kanal za streamovanje, jer imam problema sa onim, znači, Simi Ojo kanal, udarite svi subscribe, braće moje, svako ko se subscribe dobija pozdrav, puno mi znači, svaki dan streamujem. Jeste, brate, to je drago. Što se to čuje ovdje? A, nešto, neki zvukovi. Koji? Pa da ne pričam. Pa pitam jebote, to kod te bilo kod mene? Kod mene. Šta? Pa svašta. Lepa ti stolica, gdje si je kupio? A, pa brate, to je, viš, stavio sam od ćebe. Upadio kosilicu, brat moj. Pa dakle pije, to li vodu piješ? Ma vodu, brate, ali pio sam i ječam, ne znam da li... Ljudi, da li da otvorimo još jedan ječam, šta mislite? Mirković, hvala na subscribe. Like, ljudi, stream, idemo na 2K. Miki, brate moj... znači, čale ti okej? Super je, sve okej, mi smo onako dobri... Slušaj, brate, ako te bude neko proziva kad odeš u srednju školu, javi se meni. Ljudi, evo, slušajte ovo. Ako te budu... Hoćeš da idem prvi dan u školu s tobom? Pa, ne znam, meni je 1. ili 2. septembra počinje škola, da? Hoćeš da odem ja s tobom u školu? Kako želiš, može. Ljudi, jel hoćete da odemo Mihajlu i ja u školu 1. septembra? Da vidimo ko će ga prozivati, brate. A vidjet ćemo ja, ali većina mene su uvek tako prozivali prve i druge godine kad sam polazio. Znači, baš su te ono hejtovali, opusno. Pa dosta, brate, smarali me, ne znam, vezano za YouTube, oće i oni da budu. Žika na spavanje, ko je Žika, brate? Lanex, Lanexinjo, hvala na subscribe. Znači, ljudi, vidjet ćemo, možda ja ostanem onda da odem u školu s tom. Ma što se mene tiče, slobodno. Ili imaš devojaka u tim školama? Koje ti škole ideš, beš? Ekonomska. Ili ima devojaka tu? Pa ima, ali isto su, nije kombinacija. Jel su ono opasni, izgledaju dobro? Ne interesuje me oni uopšte za to što uopšte me ne podržavaju. Oni su me nekad pratili na onaj stari kanal, ali što kažu ovaj Mihajlo je ovakav i onakav, mi ga nećemo i to je to. Jesi se žalio direktoru škole ili nekom? Ma, koja ću se... Morao sam, brate, nekad sam trpeo, razumeš, ali većinom sam se prijavljivo i to.
Brate, prijavi nasilje. Što tvoj čale ne dođe i ne polupe mi šamare? Moj tata je kralj, veruj mi. Što? Ja ga tako zovem. Znači što? A što je kralj? A on ti je, brate, igramo nekad futbol i to. Ti čale? Dva brata. A da. A čekaj, što on ne polupa šamare tim kiderama? A ne, oni su moje godište, veruj mi. Pa što ih ne uvrne u uše? Pa nije sad to došlo, veruj mi. Znači, ne prozivajte baš opasno, no? Pa da, ali ima nekad kad su mi radili dosta... Mihajlo, jel podržava? Evo da, jedno pitanje za tebe. Mislim da će dosta ljudi zanimati ovo pitanje. Može, si spreman. Da li podržavaš L, G, B, T? Šta, koja je to skraćenica? L, G, D, T. Ne znam ni što je to sve, sve ako nešto govorim. Evo da te, ja ću ti malo to. Da li podržavaš ne žensko i muško, nego muško i muško? Ne. Ne? Brat, višao? Zašto ne podržavaš? Pa ne znam, brate, to je gore, brate, to ne valja. Znači, muško i muško da se vole i da se ljube i da ko zna još šta, ne valja? Ne valja to. Što? Pitam samo. Pa drugi se smeju, verovatno. Pa ne znam, brate. Može svašta da bude, brate, ali veruj mi, nije to dobro. Eto, ljudi, čuli ste, znači, svaka čast. Respekt, opasno za tebe. Brate, ja još sad instaliram neku igricu, brate, imam preko Origina. Koju igricu? Need for Speed Hit. Hit? Hit. Stand mora. Ha? Mora stand. Šta je to stand? A zezam se. Vukašine, hvala, subscribe. Ljudi, koliko ti fali suba, Miki? Ajde malo tebe da reklamiramo. Brate, uskoro idem ka 40.000. Ljudi, udarite subscribe kod Mihajla Madića. Mihajlo Madić, evo ljudi. Jel tako ide kanal? Ljudi, Mihajlo Madić, udarite tamo subscribe. Aj Blackjack, znači, hit na 16. Znam šta je Blackjack. Nemoj da znaš, jebate, pa ja sam kriv. Nemoj. Pa znam to, ali neću priča. Nemoj da pričaš šta je Blackjack. Ma, dobro. Šta si čuje to opet? To kod tebe valja ono subscribe, no. Objasnio si. Miki, da te pitam još jedan pitanje, kad planiraš novu pesmu? Pa brate, pričao sam ti ili krajem augusta ili početkom godine, 2022. ili krajem augusta i početkom septembra, tu i tamo, ali mi ćemo da planiramo... Izbacuj pesmu kad si u hajpu, brate. Ivan, hvala na subscribe. GG, bre. Znači ljudi, ovo je moj novi kanal za streamanje, Simi Onio kanal, tako da udarite subscribe, puno mi znači crveno zvonce. Ma GG, brate, to je opasna stvar. To je bitno. Opasna stvar. Znači, brate moj, vidimo se za koliko, 20 nešto dana. Pa, ja ću te zovem na Discord, ali tako. Ali ćemo ići u centar Pirota i to. Hoćemo. Ne znam da li ima Milki izazova. Mora, brate, jel ima? Nema? Nema, nažalost. Aj, jebi ga. Ali ti ćemo... Da sam u tvom okruženju pojao bi samo jedno. Jel bi, mogu uspjeti one Milki izazova? Da ništa, ni jedan probao bi. Pa, šta misliš, jel bi uspeo? Probao, pokušao bi, veruj mi, kad bi bio malo doručkovao, malo ručao, zanako bi probao, veruj. Da, probat ćemo, iđemo na Išdare, hvala vam subscribe, ljudi, imamo 10.300 suba, stvarno ste neverovatni, neverovatna podrška. Mihajlo, jel ti veruješ da imaš više suba od mene, jeva te lejte. Pa da, ali na onaj kanal imaš trogu više od mene. Znači... To je respekt, to je pohvala za 6 godina rada, to je ipak. Aleksandar Draganić, hvala vam subscribe. Pozdrav za Mihajla. Ljudi, pišite komentare ili imate neko pitanje za Mihajla. Slobodno. Slobodno, ja sam tu na raspolaganju, brate. Znači, ljudi, slobodno pišite komentare ako imate neko pitanje, ako vas nešto zanima za Mihajla. Znači, subscribeujte obavezno i njegov kanal, znači Mihajlo Madić. Dušan Stojanović, hvala na subscribe. Ljudi, ajmo udariti, idemo na 11.000, braću, večeras. Idemo na 11.000. GG. Kaže, drkali, nemojte ljudi to pitati. A? Kakva prozivka. A nije to prozik. Daj, dobro, Mihajlo. Jel si ljubio nekad? Dobro je, ljudi. Au, brate, kako pitanje. Koliko mu košta komp? Evo ako,
Znači, 800 euro je košta onako obično, ali ja sam ugrađivao procesor, RAM, imam 24 GB. Šta misliš o Nuniju? Pa dobar god imam iskreno lik, brate, ja pričam s njega, znači tu igrali smo nekad PUBG, brate, kaj tako nekako igramo. Dobar sam onako igramo nekako su... Koje ti je omiljeno jelo? Pa sad, prženo. Prženica? Pa nije prženica, nego prženo na papriku. Aha. Tako to onako nije baš onako duše, nije baš onako najomiljenije, ali volim da jedem kapričar za pizzu. To mora da jedemo kad dođem. Pa ajde će vidimo, ima tamo jedan hotel na luksu. Kad ustaješ, Mihajlo pita ljudi. Šta vas ljudi to zanima? Če stanem u 7 ujutru. Ljudi, prekidam zato što brza pitanja, brzi Q&A, znači... 7 ujutru. Ja se uvijek izvinim nekom kad ga prekinem, ali...